Dobrodošli u moj novi video. I došlo je vreme da se očisti ova klima posle nekih godinu i par meseci upotrebe. Ovaj video snimam kako bi vam pokazao kako se inače treba očistiti klima uređaj. Ovaj konkretno primjer nije baš ono full čišćenje klime, ali nekih 80-90% onoga što bi trebalo da uradite bar jednom u godini dana, eventualno dva puta bi bilo još bolje. Evo da vam pokažem i u kakvom je stanju trenutno spoljna jedinica klime. Tu sam imao nekih problema non stop sa golubovima koje su stvarno štetočine velike, ne mrzim ptice, ali oni jesu štetočine, umažu mi kompletno ovaj zid pozadi, celu klimu mi baš ono u seru da kažem maksimalno, tako da sam morao da stavim ovu žicu gore i evo i da vidite koliko se za godinu dana ova klima zaprljala. Znači vreme je da se očisti i ovako estetski malo i da bude efikasnija. Zašto se inače čisti klima? Evo ovdje vidite da sam uklonio sve stvari koje su mi smetale i sad ću da je ugasim, da sačekamo malo ono da izduva ovaj ventilator, da nakon izduvavanja ventilatora naravno obavezno isključite uređaj iz struje i možemo da krenemo sa procesom čišćenja. Znači otvaramo ovaj poklopac, sad ću da vam pokažem sve detaljno. Sam video neću da kratim po pitanju čišćenja, kratit ću samo neke delove koje se tiču nebitnih stvari, kao da odem do kupatila da nešto perem i kako me neko pozove na telefon i tako to kratim, a sam postupak je ostao tu, nije ubrzan. Znači ovo vreme što vidite je vreme koje se inače provodi za čišćenje klime. Evo vidjeli ste kakvi su ovi filteri koji su onako, njih redovno perem jedan put mesečno sigurno, mlakom vodom pod mlazom tuša, a ovo unutra nisam do sad prao, sad će vidite realno stanje kakvo je. Evo i turbinu, sad ću da uveličam, sad ne vidi se najbolje ovako, ali verovatno na turbini ima sitne one prašine koje se hvata vremenom jer opet je tu vazduh hladan, verovatno postoji malo, evo to se može da se nazire da ima čestice koje su se nahvatile na turbini, ima i na samoj klimi, sad ćete vidjeti, evo ima na peraju ovdje sa desne strane, vidi se malo neka ta prljavština, to uopšte do sada nije nikad ni čišćeno ni krpom ni prano, to ne radim krpom iz raznih razloga, nego skinem lepo sve i operem kao što ću sada da uradim u ovom videu. Evo vidite još malo turbinu, samo sad će ne deluje da je nešto mnogo prljavo, ali verujte mi postoji garantovano sloj neke mikroprašine unutar saća i zato je bolje da se opere na vreme redovno nego da se čeka da se to nakupi i da se ne daj Bože začepi, što će onda još teže da se skine. Znači jednom godišnje ovako očistite klimu kao što ću sada ja i bit ćete mirni. Evo vidite ovdje gdje je na ovoj Hisense klimi skriveni šraf na sredini i imate još dva šrafa sa strane, znači ukupno 3 šrafa koje drže ovaj kućište ove klime i jedan šraf gdje je poklopac koji štiti elektroniku, to jest poklopac elektronike. Znači imate 4 šrafa, jedan krstasti odvijač, to je sve što vam treba od alata za rastavljanje klime, jer drugo ide posle prskalica naravno i sredstvo za čišćenje klime. Sad ću sve to da vam pokažem detaljno, ali idemo redom. Znači odvijemo ova 3 šrafa i četvrti ide poklopac isto. Skidate sa ovog poklopca koji zatvara klimu, tu skidate ovaj display klime, on se odšrafuje i ima još i Wi-Fi uređaj koji se ne odšrafljuje, ja sam mislio da se odšrafljuje ali nema šrafa, već je baš lepo uglavljen da sa ovim žabicama se baš drži, to je baš onako, baš jako uglavljeno, tako da morate malo više da napnete jednu žabicu kako bi na stranu izvukli ovaj Wi-Fi prijemnik ili predajnik. Meni se činilo čak da će u jednom momentu ta plastika kao da onako pukne, ali nije, jaka je plastika, može da se onako natenane, samo mora da malo zapnete.
I sad vidite lepo ovo levo desno malo pipnite ove nosače i izvučite poklopac bez ikakvih problema. Što se tiče rastavljanja poklopca, relativno je postupak lak. Sada skidamo ovaj poklopac ovog dela gde se konektuju kablovi prilikom montiranja. I sada ide najteži deo, to je odvajanje ovog plastičnog tela sa unutrašnje jedinice klime. Zašto je to najteži deo? Prvo, ovde konkretno radim to prvi put na ovoj klimi. Sigurno malo bolje drži nego kad je to već jednom skidano. Dole smo sve razglavili, ali ne možete sad uzmete, na primjer, donji deo da povučete samo donji na gore, niti samo gore na dole, jer jednostavno tako je. Gore im postoje žabice koje malo je tu nezgodno prići, pogotovo ako ste nabili klimu do plafona, onda je to katastrofa. Ima, ja mislim, jedno 3-4 žabice koje morate da podignete u uvis, da ih izbacite, i kad sve 3 izbacite, onda da se to jednako povuče prema vama kompletno. Vidjet ćete sada, evo nisam ništa skraćivao, da vidite koliko sam se ja konkretno izmučio na ovoj klimi. Mislim, ja znam kako to ide, ali opet ima problema, jer pogotovo ova sad žabica što gledate sa desne strane, ona je najnepristupačnija, jer tu nju i ne vidite. Ove ovamo i vidite nekako, a ove ne. Znači morate to uvis da podignete, da povučete malo prema sebi i tako sve 3 ili 4 koliko ih ima, evo ovako, i onda sad kompletno morate da ovo, pa čak i sad mi negde tu zapinilo, mislio sam čak da ne postoji neki skriveni šraf, znam da ga nema, ali mi se tako činilo, i kada sam malo ovako tu jače sad tu povukao na sredini, evo ispalo je sve, i onda polako skinete to. To je sad za prvi put malo nezgodno, ali verujte mi, isplati se, jer tako se najbolje očisti klima. Ovaj deo konkretno i najprljaviji, evo vidite gore po ovim ćoškovima koliko tu imate neke prašine, koja ako se ne očisti na vreme, jednostavno samo se još više proširi i još više se lepi jednu za drugu i to ne liči na ništa. Ovu sondicu sam zaboravio da izvučem koja me i sad smetala, to se isto izvuče. Kažem, tako ćete najbolje to očistiti kada sve to skinete, i evo sad još bolje se vidi u kakvom je stanju turbina. Nije to ubi Bože, ali treba se očistiti na vreme, ne treba da se čeka da se još više zaprlja. Evo vidite i tu ostalu prašinu kako je počelo polako da se pravi, tako da ovo je baš sad pravi moment kao što sam ja rešio da očistim, da se očisti. Evo vidite i sad će kako je, evo i ovaj UV generator ovih nekih UV zraka, to jest već kako se to tehnički zove, nisam ekspert za UV zrake. To sad treba isto odšrafiti da se pomeri sasača, i idemo, kad to skinemo, ide posle zaštita zida, da vidite kako ja to radim i kako je i po meni najlakše da se uradi, i onda ide proces pranja koji, kažem, neću da skraćujem uopšte, vidjet ćete ga u realnom vremenu, niti je snimak ubrzan, niti je skraćivan što se tiče samog čišćenja klime. Skraćivane su samo između tih čišćenja neke pauzici, to koje jednostavno ja, pošto sad i snimam, moram nekad i da nešto drugo odradim, ali sam postupak čišćenja je full prikazan. Šta je sad isto bitno? Bitno je da kad sklonite ovo sve, prvo redom idem prvo da blago operem samo vodom ove plastične elemente. Znači samo isprskam vodom da skinem tu početnu prašinu, štroku, šta god već ima, da skinem čistom vodom, što može da se skine. Zatim prskam sredstvom da malo to odstoji i idemo tako dalje posle na unutrašnju jedinicu i na spoljnu jedinicu. Znači ovo samo lepo, baš ono klasičan tuš tih elemenata. I to isto neću da skraćujem, evo znači koliko traje ovaj video, toliko traje čišćenje, plus neki kažete mu ga pola sata gore dole. Da lepo procenite sami koliko vam vremena treba. Ovo sigurno, sve ovo što ja radim,
garantujem da možete video uraditi, jer od alata vam ne treba ništa specijalno. Jedini problem je ako nemate pumpu, prskalicu za dubinsko pranje, ali to ću da vam pokažem, da vam objasnim gde možete da nabavite. Evo je ta prskalica. Regularne prskalice koje su namenjene isključivo za klimu uređaje koštaju oko 200 evra. Ova prskalica je konkretno namenjena za voće, za voćnjake. Akumulatorska je, perfektna je za ovaj posao, verujte mi, ja je koristim već godinama. Ima tu naravno senzor, ovo potiče za pojačavanje jačine pritiska. Pritisak je oko 2 bara koji prska, veliki rezervoar, mnogo veći nego na onim regularnim prskalicama. Ovo je sredstvo koje možete da kupite svi, namerno sam izabrao da čistim ovim sredstvom, što možete i vi da kupite u prodavnici Smak, ovaj koji miriše na limun. Najblaže je po mirisu, meni najviše godi jer nema jakog mirisa dok se čisti, a super odmašćuje i super čisti. Jedini problem je što ne treba da ga prskate nerazblaženog. Znači sipete ovako ceo taj litar u prskalicu, napunite prskalicu negdje do pola, što je otprilike neka razmera 7:8:1 i tako isprskate klimu. Ako je klima više štrokava, više masna unutra, onda naravno manje se razblaži, čak se nekad i ne razblaži. Uglavnom kada izvršite tretman ovim sredstvom, onda treba da to odstoji nekih plafon 5 minuta i da se krene sa ispiranjem kako se ne bi oštetile lamele, odnosno neće da se oštete lamele, ali će to sredstvo da nagriza lamele i možda da im ošteti onaj prvi film. Zato se to kratko obavlja i redovno se ispira posle samo čistom vodom da bi to bilo super. Tim sredstvom perem sve, perem i ovu plastiku, kao sad što vidite, na brzinu ću to da isprskam, čisto ako ima neka masnoća da se odmasti, ali ovdje i nema, ali ja to tako radim. Isprskam lepo sve to blago sa svih strana. Kad to isprskam, ostavim da sredstvo malo deluje, idem da prskam unutrašnju jedinicu. Kad isprskam unutrašnju jedinicu, prskam spoljnu jedinicu isto s ovim sredstvom i onda na kraju idem redom ispiranje svega toga i to je ceo postupak čišćenja. Znači evo sad vidjet ćete to sve redom. Ujedno mogu da kažem da ova prskalica, pošto je akumulatorska, kad se napuni, pa ja mislim da mogu da očistim bez problema 10-ak i više klima, da ne punim uopšte kad je baterija normalna. Baterija je klasična 12 V, može se stavi 7 ili 9 amper časa i radi perfektno. Ovo je još šta vam treba za čišćenje klime, znači trebaju vam ovako 2 kofe i treba vam običan građevinski najlon. Ja ću u ovom videu namerno da koristim stare najlone koje inače koristim, neću kao ovi neki youtuberi da uzmem to sve novo, da to sije, da pršti, nego vam prikazujem inače kako radim, a vi normalno kupite novi građevinski najlon koji je relativno jeftin, ide negde u farbarama, se kreće metar dužni sa 4 metra širine, tako da vam ne treba za 12 više od metra, ali uzmite barem 1,5 metra kako bi to išlo malo sa strane, kao što ćete sada vidite, da bi što više zaštitili zid od prskanja. Cilj je da se ovaj najlon podvuče ispod klime maksimalno. Sad tu ima naravno ovi držači koji smetaju, ali uglavite to lepo. Uzmite krep traku, isto imate u farbari ovu za zid, za zaštitu, za lepljenje na zid, i prilepite malo da se to drži onako normalno, ne treba preterivati, ali stavite lepo da se drži kako to treba. I kad to sad zalepite, posle dodajem još najlon na drugom mjestu, što ću isto da vam pokažem, ali prvo da završim sa ovim delom, da ne bi išao preko reda. Sad, što mi je ovaj najlon meni ujedno i malo širi. Vidjet ćete, tu imam i 2 dela koji idu malo na gore, ja sam ga tako odsekao. Širi jer nekad čistim i naravno 18 klime koje su šire od 12, pa da ima širinu, a ujedno mi je malo i duži jer negde naletim na objekte koji su višli kao u industriji, negde su niži, a to se vrlo lako rešava, presavije se najlon dole, spusti se u kofu, uglavnom sve ćete to da vidite i ovdje u ovom videu, samo još malo bolje da to pojačam i da vam sve lepo prikažem kako štitim. U početku jesam koristio onaj džak za pranje, ali sam vidio da mi on generalno
više smeta nego što mi koristi. I čak za pranje, to kao vidite da neko prikazuje sad na YouTube, evo kako sam ja očistio, kako ja čistim klime. Drugo je to oni koji to rade ponekad, ja njih razumijem, oni nemaju iskustva s tim. Ali oni koji se prezentuju kao neki majstori koji to često rade, a koriste džak za klimu, verujte mi da sigurno to ne rade često. Jer kad bi radili često, oni bi vidjeli koliko je taj džak više smeta nego što koristi i da se to može uraditi mnogo bolje na ovaj način što ću sada da vam pokažem u videu. I ujedno i jeftiniji, jer taj džak za klime košta nekih 20, 25, 30 eura, zavisi ko je, a ovaj najlon i ove trake što kupite svakako koštaju mnogo manje. Ujedno, i kad koristite džak za klimu, vi bi trebalo da stavite ovako ovaj najlon ispod, jer se dešava i sa tim džakom za klimu da vam se isprska voda i da vam se slije niz zid i da napravite neku štetu, što naravno nije problem kad to radite kod sebe, ali ako to rešite da radite za novac i da odete kod nekih ljudi da im čistite klimu, to normalno da ne bi bilo lepo i da bi ljudi pravili problem. Tako da, evo, pratite ovaj postupak i vidjet ćete da li ću ja sada nakvasiti klimu i zid i vidjet ćete šta vam treba da to uradite bezbedno. Sada stavljam ovdje dodatni najlon koji sam isto odsekao. To može da bude isto ovako građevinski najlon, ja sam imao jedno parče ovog prozirnog najlona koji stavljam sa gornje strane klime kako bi zaštitio deo plafona i kako bi voda koja prska tamo opet završila da se sliva u klimu ili eventualno na ovaj donji najlon ako prođe kroz klimu. To naravno jeste malo pipkao posao, vidite i sami da ta zaštita može da potraje, ali bolje da potraje to nego da posle sanirate neku štetu bez veze koju napravite ljudima. Od čiste vode neće da fali ništa, zid će da se osuši, ali ako dospe prljava voda sa prljavštinom od klime, onda taj zid ispadne štrokav i stvarno nema smisla tako uraditi. Znači idemo isto, lepimo ovaj plafon za zid, za plafon doduše, najlon za plafon, izvinjavam se na grešci. Može to da bude i duže, ali meni generalno ne treba duže od ovih 25-30 cm, jer ja kad čistim prskalicom ne prskam bez veze šta mi padne na pamet, nego idem planski, vidjet ćete i sami i onda ćete vidjeti da tu relativno nema mesta za grešku. Završavamo sad polako s ovim lepljenjem. Znači gledajte kad ulepite gore na plafon da posle ulepite i pored same klime, može za ovu plastiku od klime da se zalepi da bi to bilo sigurnije bolje, može i za ovaj najlon dole kao što ću ja sada da uradim. Cilj je da ako neka voda prsne gore da se slije dole na najlon, a ne da normalno završi na zidu. Kad to budem izlepio pokazat ću vam i odozgo kako treba da stoji taj najlon na samoj klimi sa gornje strane, da ne bi napravili neku grešku, odnosno kad ovako radite nećete imati problema sa vodom. Posle kad ovo sve završim treba još zaštititi i samu elektroniku klime, što se isto dosta lako radi, ali sad prvo da vam pokažem ovo. Pogledajte sada, vidite kako taj najlon odozgo upada ovdje ispred malo ove plastike od klime i ako voda padne na najlon, on se slije opet dole niz tu plastiku od klime i završi ili napolje kroz ono rebrsto crevo ili dole na donju stranu. Ovdje što se tiče ovog donjeg dela, tu postoji šansa da se ovaj zid isprska ako prskate kao nezdravi i ako nemate osjećaja za to. Može i tu još da se bolje zaštićuje, ali ja nemam potrebe jer imam malo više iskustva. Vi ako imate potrebe, vi to zaštitite. A sada ide ovaj restu deo najlona se savija kao levak u ovu kofu, zato su mi potrebne ove kofe od starih poludisperzija, disperzija, šta već imate. Ako je najlon predugačak, jednostavno ga savijte unazad, otprilike procenite dužinu, napravite levak u kofu i
ta voda koju budete prskali na turbinu klime završit će u kofi. Voda koju prskate u sačuvom izmenjivača, ona ne završava u kofi, ona završava kroz kadicu, ide u delu spoljnom preko onog rebrastog creva. Znači ide napolje kao što inače ide dokle radi klima normalno. To je da ide odvod kondenzata. Ako vam se desi da vam je kadica klime dosta prljava, trebate još više rasklopiti ovu klimu. Zato kažem, ako radite na vreme, radite sa nekih, da kažemo, 70-80% posla, odnosno 100% posla bi bilo kad bi sad skidali i kadicu, to jest rašrafljivali ovu kadicu pa malo spustili na dole da se ono detaljno opere, pa na spoljnoj klimi kompletno skidali limove da bi došli full do izmenjivača kako bi ga detaljno oprali, ali to se radi kad se klima ne čisti godinama. Ako klimu čistite redovno kao što sad ja radim, onda nemate potrebe za tim dodatnim stavkama, već je dovoljno samo ovo što sad budete vidjeli da ja uradim u videu. Kadicu ne morate da skidate jer ona nije se toliko ni zaprljala. Ako vam sače gore nije u mnogo zaprljenom stanju, onda normalno da i kadica nije, tako da nemate potrebe to sada to jest ja nemam potrebe to da skidam, a nećete ni vi imati potrebe ako to radite redovno. Ne znam da li ste čuli kad sam rekao za onu prskalicu da je cenovno nekih, da kažemo, 50-60 eura, barem je toliko bila kad sam je ja kupovao, što je isto povoljna stvar. U principu sa nekih 2 čišćenja da plaćate nekoga, vi ćete otplatiti tu prskalicu, a može vam koristiti za mnogo šta, ne samo za klime. Zašto sam ja uzeo nju? Rekao sam da profi prskalice za klime košta reda 200 eura, možda i više, a verujte mi da ništa bolje ne uradi posao nego ova prskalica. Čak je ova prskalica mnogo bolja jer ima onu ruku koja se može da se šteluje, da se produžuje i da se mnogo lakše dođe do nekih nepristupačnih delova, pogotovo na spoljnoj jedinici koja može da bude i priljubljena uz zid i može tu svašta da bude, ali to ću nam pričati kad budemo došli do toga. I isto ću nam objasniti još neke stvari vezano i za samu montažu klime, za onih glupovih 3 metra cevi koje svi forsiraju, zašto to ne valja, ali kao što sam rekao, to ćemo tada da pričamo. Sada evo vidjeli ste kako sam sve to zaštitio i evo krećem sa pranjem. Znači, posmatrajte sada. Prskalicu držite normalno tu bliže. Ova konkretno prskalica ima više nastavaka na kraju, ja koristim ovaj lepezasti. Vidite kako on lepo lepezasto pusta mlaz vode i normalno usmerite mlaz isključivo na izmenjivaču. Nema potrebe prskati svud redom, nema potrebe prskati deo gde je elektronika. Elektroniku sam zaštitio kao što ste vidjeli da ne bi eventualno to nešto malo vode koje od udarca se raspršti, da ne bi palo na elektroniku, inače normalno ne prskate prskalicom u tom delu. To je čisto zaštita i nema potrebe da bude više zaštićeno nego ovako kao ovom kesom za smeće što sam uzeo i zaštitio. Idete redom gore dole, prskate po nekom mom iskustvu, zavisi od prljavštine klime, ali ako je u ovom stanju klima, dovoljno je proći nekih minut lepo. I isto tako radimo i na delu gde je turbina. Sada ću da vam pokažem i to kako radim. Prskam pod mlazem, prskam mlaz pod tim uglom da turbina sama krene da se rotira i samim tim kada on krene sama da se rotira, onda se i detaljno opere svaki deo te turbine. Evo sad ćemo i to malo i da zoomiramo da vidite, a isto možete da primetite da se ova smesa vode i onog smaka, vidite kako pravi penu. Ja sam na neke pola ove kante stavio onaj jedan, to jest ono nije ni 1 litar, ono je, ja mislim da je pola litra, znači razmera je i mnogo veća. Kad sam mislio 7:1, mislio sam 7 litra vode za litar smaka, ali čak nije ni 7:1 nego i više.
jednu tu bocu na pola one kante, pa vi preračunate sami da ne ispadne da vas ja sad tu nešto lažem. I to je odlična smesa za ovakav stepen zaprljanosti klime. Posebno trebam da vam naglasim da u gornjem delu imate isto sače koje se baš ne vidi, koje ide unazad i potrebno je lepo očistiti i njega, ne samo ovo što se vidi golim okom. Generalno samo sače se najmanje i prlja, jer ono konstantno radi i zimi i leti, tako da se ono prlja, ali mnogo manje nego sama turbina. Najveću štroku koju sam ja video kroz godina čišćenja klime mogu da nađem na samoj turbini, u tom delu gde je turbina, na zidovima tog dela klime unutrašnjeg gde je smeštena turbina. Tu se jednostavno najviše prave te bakterije i ta štroka je tu najveća, tako da je najbitnije očistiti taj deo, a normalno i sam izmenjivač. Evo ovo o čemu sam govorio što se tiče štelovanja. Sad kad krenem da čistim spoljnu klimu, spoljnu jedinicu klime, da se ne bi tu nešto penjao, ja samo produžim ovu prskalicu, to jest ovu cepčicu prskalice, i onda mogu odozdo u 80% slučajeva mogu sve da završim sa zemlje, da se ne penjem na merdevine, jer su mnogi klime montirane na nekih 2 metra od zemlje. Čak i ako se penje na merdevinu, opet mi nekad treba to da bi mogao da dohvatim sav deo. Sad ovo ono što sam vam pričao vezano za spoljnu jedinicu klime. Ovo sad što vidite kod mene je najduži nosač koji sam mogao da nađem, namenjen za 18-ice klime. Ja sam ga stavio za 12-icu klimu baš iz ovog razloga da bi ja mogao da priđem pozadi kada čistim klimu. Oba količina cevi koju vidite sada je isto stavljena, je neka minimalna količina prema ovom konkretnom mestu, a da sam stavio cevi kao što svi pričaju i lupaju gluposti da je potrebno 3 metra cevi minimum, ja bi tu sad imao još jedan krug cevi i to bi još više zagušilo taj tu deo pozadi i to bi za čišćenje bilo mnogo nepristupačnije nego ovako. I ovako mi je nepristupačno, a možete da zamislite da tu ima sad još cevi i zamislite još situaciju da je još kraći ovaj nosač klime, koliko bi se to teško čistilo. A sam izmenjivač je baš u tom delu. Znači ljudi bukvalno zalepe sve i očekuju da klima radi. Klima ne može tako da radi, to su čiste gluposti. Ako montirate nekad klimu, to jest ako plaćate nekom da vam montira klimu, obavezno tražite najduže moguće nosače kako bi ta klima imala lufta da radi, da ima neku daljinu od tog zida i da može da se servisira i da se očisti ljudski. Naravno ne čistim samo izmenjivač, mislim izmenjivač je najbitniji, to je najbitnije za rad klime, ali neću da je ostavim ni ovako štrokavu kao što je bila i s ovim sredstvom ću da pređem i prednji deo klime, kako bi opet bila i estetski malo čista i uljuđenja, a ne onako izmazana i isprskana sa izmetom od golubova i sa svačim nečim drugom, prašine i ostalo. Znači malo se očisti, slobodno možete tu da prskate i preko tog dela gde je kompresor, gde su te cevi, jer ta voda će tu brzo da ne stane odatle, a ne treba natapati, nego onako isprskate na brzinu i prođete. Dok isparivač treba što detaljnije prskati, tako da ovaj postupak malo traje duže. Ja sam rekao da neću da ga skraćujem, imat ćete timestampove u videu pa preskačite, a ovo sam prikazao da vidite koliko vremena treba da se to sve lepo uradi i opet ponavljam, najbitnije je ovim sredstvom preći isparivač, da se izvrši tretman isparivača, to jest izmenjivača pravilnije, i da se posle to lepo ispere, jer on je tu najpresudniji, njegova čistoća i njegova zaprljenost utiče direktno na performanse rada same klime i to je najbitnija stvar što se tiče pranja klime, da se ono čisti. Možete ovde dole, ja sad nemam potrebe, tu imam terasu, imam slivnik, možete dole napraviti neku kadicu ako rešite ovim da se bavite, jer ćete otići negde gde je glupo da napravite dole ovoliku baru ili vodu,
pa nije loše da se napravi i namenska kadica koja će da se kači na ove nosače, gde će ta voda sva da ide u toj kadici, pa posle to da izbacujete negdje u neki slivnik. Ja ovdje nisam imao potrebe to da radim, jer već terasa ima slivnik na dole i jednostavno uopšte me nije zanimalo da će ta voda pada dole. To je onako, nije nešto mnogo zaprljena voda da bi nekom mogu da napravim štetu, i štete apsolutno i nema u ovom slučaju. Isto ovom sredstvom mogu da isprskam i malo te nosače, malo ova creva, ako se ta prašina tu nakupila, da to malo zaličimo da bude vizualno lepo, a bitno i onaj gore, baš ovdje iznad ima gore jedan senzor i njega je bitno da isprskate, da i on bude čist, jer i njegova čistoća može da utiče na rad same klime. Znači, ponavljam još jednom, ukoliko vam neko montira spoljnu jedinicu i zalepi je za zid, momentalno tražite od njega da to ne radi, da to ispravi, da stavi duže nosače, jer ako je spoljna jedinica zalepljena za zid i za ta creva koja mote do besvesti u 1-2 kruga da bi kobajagi ispunili neke norme od tih 3 metra i to sve slepe, prvo klima neće lepo da radi, drugo napravili ste idealno mesto da se napate golubovi da prave gnezde ili neke druge ptice, a obavezno su golubovi na prvom mestu i jednostavno nećete moći to niti da lepo perete, niti će ta klima moći lepo da radi u tim uslovima. Znači, to izbjegavajte kad god budete mogli. Jednostavno, ako treba vi platiti 10 eura više, ako treba, mada to više i ne košta. Razlika između tih kraćih i tih dužih nosača je nekih 2 eura plafon. I stvarno ne razumem i te montere koji dođu sa tim kraćim nosačima. Ja se ne sjećam da sam u zadnje 2-3 godine bilo kome namontirao klimu na kratkim nosačima, osim u slučajevima kad ljudi imaju neke nosače ili su već kupili pa insistiraju oni da bude sa tim nosačima, i opet čak i u tim slučajevima ja to lepo objasnim zašto ne bi trebalo i mahom i ubedim ljude, jer nije mi cilj samo da uzem novac, nego mi je cilj da to radi dugo godina posle toga i da lako mogu da servisiram karmezonu, da budem posle čistio ili servisirao klimu. Malo ovo traje, ali to je jednostavno nešto što morate da uradite. Vidite i sami po ovom videu koliko ova prskalica lepo radi svoj posao. Rekao sam da je jačina prskanja nekih 2 do 3 bara, što je sasvim prihvatljivo i to je u nekom rangu kako prskaju i ove te kao nazovi profi prskalice za klime. Ništa lošije od njih ne vrši posao i po mom iskustvu i bolje mi je da radim sa njom nego sa tim profi prskalicom. Sada kad smo završili tretman spoljne jedinice, idemo opet istim redosledom. Prvo čistom vodom očistimo ove plastike, to lepo da mogu da se suše. Kad očistimo ove plastike i ostavimo i da se ta voda cedi, idemo na ispiranje unutrašnje jedinice, pa opet na ispiranje spoljne jedinice i na kraju to sve čekamo malo da se osuši, brišemo, sastavljamo i završavamo polako sa čišćenjem ove klime. Ono što je najbitnije posebno za unutrašnju spoljnu jedinicu je ispiranje posle tretmana ovakvim odmašćivačima. Najbolje za pranje klime je koristiti profi sredstva koja se mogu kupiti i u kantama od po 5 litra, 10 litra i možda i u manjim pakovanjima, ali opet ja sam htio da vam pokažem da možete i sa ovim sredstvom koje možete kupiti u svakoj radnji, koje nisu skupa. Onaj smak je reda nekih 300 dinara ili 2,5 eura, negdje možda malo više. Ja sam ga kupovao, zadnji put je bio nekih 280 dinara kad sam uzeo na ceo paket i po meni mnogo dobro radi svoj posao. Nije postojala klima koju nisam sa njim očistio, a da vam ne pričam da su bile klime za koje, verujte mi, pomislili bi da nikad nećete da očiste, a ja sam ih napravio da budu
maltene kao nove. Što je klima više prljavija, više sredstva stavite, manje razmere, manje razblaženog naravno u odnosu sa vodom. Čak nekad ako je baš nenormalno masno, možete i nerazblaženi da isprskate na kratko, da to nekih par minuta deluje i da to perete. Ali posle njega najbitnije je samo ispiranje. Ispiranje treba da bude detaljno, što više ispirate budete sigurni da tog sredstva nije tu ostalo, ali ako ga prskate ovako razblaženog, onda ste mirni jer sigurno neće da ostane sredstva u toj nekoj čini da može da ošteti ovaj film na lamelama. Ako imate vremena to očistite malo, isperite malo duže. Ja smatram da je ovo što ja radim u ovoj količini sasvim ok, a vidite i sami da ne gledam da ubrzavam, već radim detaljno. I gledajte da ne promašite neki deo sa ovim lamelicama, da to bude lepo svuda ispravno kako treba. To sad ostavljamo da se, kad isprskamo i taj gornji deo, ostavljamo lepo da se cedi. Prelazimo da čistimo spoljnu jedinicu i dok mi očistimo spoljnu jedinicu, to jest dok isperemo spoljnu jedinicu, ova unutrašnja će da se odcedi i onda idemo na skidanje tih najlona i na sklapanje klime. Gledam da odozgo najviše očistim jer će tako najbolje da se ispere i na dole ako bude padalo preko ovih drugih lamela. Ne treba žuriti, treba dati vremena ovome jer to je najbitnije što trebate da uradite. A izgubiti nekih sat vremena na detaljno pranje klima jednom godišnje nije uopšte neko bačeno uzalud vreme jer u pitanju i vaše zdravlje. Kad smo kod zdravlja, moram da vam napomenem da je najštetnija stvar koju sebi možete da uradite da se hladite ili grejete sa, da kažem, štrokavom ili prljavom klimom gde su se razvile bakterije. Tu možete najviše sebi ugroziti zdravlje. Zato ovo nije samo ono estetski, ovo je zbog zdravlja dosta bitna stvar. Evo ovdje vidite i turbinu kako je sada izgleda, a kakva je bila, sećate se sami na početku videa. Ujedno najlakše ovo raditi u letnjem periodu kada su i ovako vrućine, jer će onda to brzo i da se suši, brzo ćete i da odradite lakše posao, jer lakše vam je da radite u nekom šorcu, u nekom majici, nego da radite u sred zime ovo pranje klime ili u jesen. Vidite sami kako perem ne samo turbinu nego i tu plastiku. Znači isprskate i sa strane leve i desne od te turbine da to bude 100% sve očišćeno. Sada naravno prelazimo i na spoljnu jedinicu i isto tako lepo detaljno prelazimo ceo izmenjivač spoljne jedinice. I uopšte i celu spoljnu jedinicu, pošto ja dajem nekih 5 do 10 minuta vremena da se cedi voda sa unutrašnje jedinice, onda toliko pa čak i duže tretiram čistom vodom ovu spoljnu jedinicu, uskladim to vreme. Organizacija je pola posla, pa kad se lepo organizujete i idete redom, vi onda ne gubite i ne čekate ništa drugo van toga, nego non stop radite i to sve deluje mnogo tečnije nego kad bi sad počeli kontraredosledom da čistite prvo spoljnu jedinicu, pa unutrašnju, pa onda čekate da se to malo odcedi, jer ne možete odmah da skinete najlon dok se ta voda bar delimično ne odcedi,
i tako izgubiti više vremena nego kad se lepo izorganizujete i stvari radite onako onim redosledom koji trebate da radite. Inače, dokle ovo traje, da ne bi bilo dosadno samo gledati ovu prskalicu kako prska, mogu da još jednom kažem što se tiče ove Hisense klime, to je HiComfort klima, da sam izuzetno zadovoljan i njenim radom i načinom kako me je hladila i prošlo i ovo leto i kako je grejnu sezonu prošla, izuzetno dobra klima. Evo vidite ovde koliko ta prljavština sada izlazi. Znači kad je odradio malo smak svoj posao, malo istretirao to i izreagovala ta masnoća i ta štroka, vidite kako sada se to sa ovih pora skida. Klima je na strani ulice gde normalno ima raznih i mnogo više prašine i raznih tu isparenja i ova zaprljenost za godinu dana mene lično ne iznenađuje. Ima klima koje ne budu toliko zaprljene, ali ja živim u samom centru grada i ne mogu da se sad požalim da je ovo nešto mnogo. Još na strani prometne ulice i to nije ništa neočekivano. Počeo sam da pričam da je klima sa svojim učinkom baš onako pozitivno nešto me iznenadila. Jesam očekivao da je to solidni model, nije baš ono najjeftiniji što nudi Hisense, ali nije ni neki najbolji kao ona koju sam rasklapao i koju treba tek da ugradim na ovo isto mesto koje ima i elektroventil. Ovo je neka, da kažemo, srednja klasa Hisense ponude. Tiho radi, nisam imao nikakvih specijalnih problema. Sad će neko kaže da me pita koliko je radila defrost, koliko nije radila defrost zimi. Ljudi, verujte mi, ne gledam koliko puta radi defrost, dokle god meni klima završava ono zašto mi je namena i ne pokazuje neke anomalije, ja se ne bavim tom klimom u smislu da sad gledam zašto radi toliko puta defrost u toku dana, zašto ne radi kao što neki pričaju, radi defrost na svaki 2 sata. Po meni, ako sam ja naštalovao klimu da mi daje 25 stepeni i klima mi daje u zimi 25 stepeni, baš me briga kako radi. Ako mi nije bučna, ako nemam neki problem sa njom, ne zanima me, klima radi svoj posao, mogu samo da merim potrošnju jer me to ono što me najviše zanima, koliko će da potroši struje, a kako će i na koji princip ona da radi, da odleđuje, da se samo održava ili već kako se to kaže, to me apsolutno ne zanima dokle god mi ne počne da mi pravi neki problem. Koga zanima, neka uzme stoličicu pa nek sedi zimi pored klime i neka prati koliko defrosta radi dnevno. Mene ne zanima jer daje mi sve ono što sam tražio od nje. Evo, malo sam očistio tu i ove nosače, malo tu štroku, pošto zid je normalno rađen ovim Fasadexom, može da se pere i on. Bitno mi je da sam ogradio ovo žicom gore, da nemam više problema s tim golubovima. Dok to nisam uradio, bilo je katastrofalno, tu je baš ono bilo problematično, čak su počeli gnezdo gore da prave. To ne smijete da dozvolite nikako da vam golubovi prave gnezda iza ili na klimi, jer ćete mnogo da imate problema sa samim radom klime. Ovaj konkretno model klime je sigurno moja preporuka bilo kom prošlom korisniku koji hoće da izdvoji nekih 300-350 eura za klimu, koliko ja mislim da je trenutno cena ovog modela. Spoljna jedinica, samo pričao sam u tom videu kad sam je i montirao, da ima 26 kg samo ova spoljna jedinica, što je mnogo više od većine 12-ica kineskih proizvođača koje se prodaju trenutno kod nas.
I završili smo sa ispiranjem svih delova klime. Evo da vidite i same plastike posle brisanja suvom krpom, kako su čiste. Znate sami kakva je ovo plastika bila kad sam je skinuo, sad vidite da je kao nova. Može potpuno da se kaže da je i nova, da nisam prikazao sve, vi bi mislili da je nova klima. I polako idemo to sve da montiramo nazad. Pre montaže naravno da malo obrišemo ove kapljice koje su tu ostale na klimi, da suvom krpom izbrišemo i onu elektroniku i onaj displej koji ne peremo vodom na ovaj način, već samo brišemo krpom. Nema potrebe da se prska vodom jer ima elektroniku u sebi. Što možete da pokupite kapljice vode koje vidite, pokupite suvom krpom, eventualno usisite neku pršinu koja se ili paučinu koja se stvara iza klime, kao što onda vidite sa ove leve strane, i kad to sve odradite skinete ove najlone i krenete na sklapanje. Evo sad ću sve to da vam i prikažem. Ta prašina i paučina se obično javi na tom levom i desnom delu u tim donjim uglovima i nemate tu šta više drugo i da usisavate i tu sa strane na tim plastikama. To možete i krpom, možete usisivačom, kako god želite, i idemo sad polako da poskidamo sve ove najlone i zaštitne ove kese. Sad, to je ono što najviše oduzme vremena, ali to jednostavno mora da se uradi. Može to i mnogo brže, ja uzmite u obzir da evo i sada držim jednom rukom telefon da bi malo to snimio, imam naravno i pomoćnika koji isto snima, ali nekad i ja hoću da vam iz prve ruke pokažem šta radim dok on radi neke druge stvari. Ovo može brže da se uradi vremenski, da ja ovo nisam sve snimao, ceo ovaj postupak bi bio barem za 1/3 vremena brži. Pogotovo kad imate malo i prakse, kad znate šta tačno radite, to ide sigurno brže nego što traje sam ovaj trenutni video gde pokušavam i da vam lepo to detaljno snimim i objasnim. Najlone ove ne morate da bacite, ja ga ne bacam, evo vidite tu da ima dosta izlepljene te neke trake, ja sam ga već prelepio na mnogo mesta. Sam najlon traje dugo, potrebno je nekad ako čistite mnogo štrokavu klimu da operete i najlon i ostavite ga da se malo suši ovako na terasi i da ga posle kad bude suv opet spakujete i koristite za naredno čišćenje. Generalno mislim da najlon praktično ne menjate dok ne operete barem jedno 50 klima, možda i više. S ovim najlonom sada što vidite sam sigurno oprao nekih 30-40 klima do sada od kako sam rešio da radim samo najlon. Eto, vidite da je zid suv, ali pre nego što vam to pokažem, da vam pokažem i vodu iz kante. Ovo smatrate da je nešto što se može kaže veoma i čisto. To što je voda zelena, to je zbog smaka, evo vidite tu štroklu prašinu koja se tu nagomilala. To je, verujte mi, nešto najčistije što možete da vidite kad perete klimu. Većina klime budu još štrokavije od ovoga. Evo vidite i na zidu da nema nikakvih tragova vode, što znači da je sam ovaj način i postupak veoma ispravan i da vam ne trebaju uopšte nikakvi džakovi za pranje klime. A evo da pokažem još jednom turbinu kako izgleda sada posle tretmana. Vidi se da je ostala samo
čista plastika, da nema uopšte onih tragova kao što je bilo na početku videa, onih tragova sitne prašine nalepljene na turbini. Ujedno to je najbitnije da bude čisto. Naravno sve treba bude čisto, ali najbitnije je ta turbina i taj deo oko turbine. Evo vidite i sam izmenjivač u kakvom je sada stanju. I on je definitivno očišćen kako treba i idemo polako da sve to vraćamo nazad po kontraredosledu nego što je skidano. Znači prvo vraćamo ovaj generator ovih UV zraka. Tu se tačno vidi gde je on bio i gde treba da se ušrafi, to nije neka filozofija da bi vam ja sad objašnjavao kako ga vraćate. Kada njega našrafimo, obrišemo ako vidimo neku prašinu da je ostala za svaki slučaj i vraćamo prvo ovu veliku plastiku koja se generalno mnogo lakše vraća nego što se skida. Evo sad ćete da vidite da je sam postupak sklapanja mnogo lakši. Provučite ovde ovu sondu i ove provodnike za display za Wi-Fi predajnik, prijemnik. Kad to namontirate, samo lepo udarite gore na ta 3 mesta gde stoje žabice. Udarite jednom, drugi put, treći put i to je na svoje mesto. Evo vidite. Klima gore kad uhvati, dole trebate ona 3 šrafa da ušrafite gde su bile i to je to što se tiče samog ovog tela klime, to jest plastike. To sad lepo ušrafite. Normalno stegnete, ne pretezujete ništa, nema potrebe da se to nešto sad specijalno stegne. Kad šraf dođe do kraja, to je to. On drži plastiku, plastika nema gde i nikakvo stezanje nije preporučljivo. Najveća muka prilikom montiranja ovih elemenata je u pakovanju sad ovih kablova ovde. Oni moraju tu da se provuku kroz te kanale gde su bili. Prvo ide sonda koju smo zadnje skinuli, sad nju prvo vraćamo. Ona mora da bude tu da jeste kako bi klima dobijala informacije o temperaturi tog dela klime kako treba. Znači nju uvek gledajte da stavite fabrički, a ovo ostalo normalno treba i to da se vrati kako je bilo, ali ako nešto i zaboravite, to je manje više mnogo manje bitno nego sama sonda koja je dosta bitna za rad klime. Ovde sad najbolje, ja sam počeo da probam njih da pakujem, ali najbolje prvo staviti ovaj poklopac od ozgo, pa namestite delove u poklopcu, pa onda od poklopca unazad pakovati ove kablove. Što ću ja sad i da uradim. Poklopac se bukvalno samo tu gurne i on legne odmah gde treba da legne, uhvate ti pipci, uhvate i to je to. Evo, to je kraj priče, on je namontiran. Sada idemo da postavimo ovaj display prvo, da njega ušrafimo. Normalno nisam uzeo šraf, sad mora da... Uvijek mora prvo pripremiti šta treba, pa onda stavljati nešto na poziciju. Njega ušrafite i onda pratite ove žabice koje postoje na samom poklopcu i poređate jednostavno kabel gde je bio. I onda idete unazad prema ovom delu i onda mnogo manje greške napravite nego kao kad počnete preko reda, što sam ja recimo isto uradio malo pre. Znači stavite prvo to, napakujete i ovaj Wi-Fi prijemnik, predajnik, šta je već. Isto njega ubacite tu i onda vam se sve samo kaže gde treba da završe ti kablovi. To je to, sad ide poklopac za ovu elektroniku. Kad njega vraćate isto je bitno da ne pritisnete slučajno ove kablove
koji su tanki, možete da ih oštetite. Samo pogledajte gdje naleže lepo ove poklopac u koje kanale on upada, da na tim kanalima ne budu ovi kablovi, da mu ne smetaju, to jest da ih ne bi priklještili, i to je to. Poklopac se drži na jedan šraf, tako da i on je neki problem da se to vrati. Samo lepo, kažem, spakujte te kablove i neće biti problema. Sada pakujemo nazad ovaj leptir. Ima vrlo lak mehanizam, stavite levo desno, ovo na sredinu je bukvalno klik-lak mehanizam, pomerite ga prvo na levu stranu, ubacite ga, vratite ga nazad i eto, vidjeli ste, vrlo lako se skida i montira ovaj leptir. Veoma praktično rješenje što se tiče ovog modela. Mrežice, klasika, to samo se gurne i ubaci. Samo još jednom da vam pokažem u kakvom je stanju klima pre nego što ubacimo ove filtere. Eto, vidite da je sada sve perfektno čisto i mnogo bolje nego što je bilo na početku videa. Filteri se isto dosta lako skidaju i stavljaju. Postoje modeli klima gdje se filteri malo teže stavljaju, malo su tesni ti kanali. Kod ovog modela Hisense to nije slučaj. Dosta se lako skinu i vrate i još zatvorite poklopac, lepo malo udarite na ta 3 mjesta na kraju i na sredini i to je to. Klimu mogu da upalim, da startujem. Ono što je bitno prilikom prvog paljenja posle čišćenja, što će turbina da izbaci malo vodu, evo kao što ste sad vidjeli. Ja sam to namjerno dozvolio za potrebe ovog videa da vi vidite. Ja tu zadržim peškir, raširim peškir i zadržim ga kad upalimo tako klimu, da ta prva voda padne na peškir i to je to sve što će ova klima da izbaci posle čišćenja. Malo te neke kapljice što se isto jave, obrišite taj prvi minut dokle klima radi, što će da izbaci sigurno zbog rada turbine, i kad to obrišete praktično je sve gotovo. Klima može da radi bez problema, ne treba tu ništa čekati, niti se treba misliti da li da je upalim, da li da ne upalim. Slobodno je upalite i pustite da radi. To je to što se tiče čišćenja, nadam se da ste uživali.